Moj sljedeći gost je osnivač Srpskog spasilačkog tima koji je zajedno sa svojim kolegama učestvovao u akciji prikupljanja pomoći najugroženijim stanovnicima Srbije koji su svoje domove izgubili usled poplava koje su zadesile Srbiju. Večera sa nama Predrag Balcacanović. Peđa, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, poštovanje tebi, ekipi i gledalcima. Evo, hvala ti što si uspeo da izdvojiš malo vremena da dođeš u Art magazin. Znam da puno radiš i upravo smo zato se okupili večeras ovde da nam pričaš, da nam kažeš iskustva kako je bilo u prikupljanju pomoći i spasavanju onima kojima je itekako pomoć najpotrebnija. Pa, htio bih prvo da napomenem da je Srpski spasilački tim neprofitno udruženje i isključivo sastavljeno od volontera. Volontera koji su svi specijalisti i velemajstori u nekoj svojoj branši. Svi znaju da sam ja profesionalni telohranitelj, tako u našoj ekipi imamo ljude koji su lekari, hirurzi, predsjednik Danilo Budimir, predsjednik spasilačkog tima, čovjek koji se bavi sistemima obezbeđenja protivpožarne zaštite celog svog života. Tako da hoću da napomenem da smo se okupili sa nekim ciljem da sve ono što znamo u suštini upotrebljavamo u svom svakodnevnom poslu, usmerimo na neki drugi način, a to je spasavanje tuđih života. Da, sad, eto, Srpski spasilački tim je odmah krenuo u akciju. Prošlo je, pa eto, skoro mjesec dana od kako je Srbiju pogodila ova elementarna nepogoda. Pomagali ste ugroženima u vidu spasavanja, a kasnije, je li tako, i prikupljanja humanitarne pomoći? Jeste, tako. Srpski spasilački tim je među prvima se odazvao pozivu i rame uz rame uz vojsku, policiju, žandarmeriju bio je u žarištu, da kažem tako, u žarištu svega onoga što se dešavalo tih dana i noći, i to ne samo na terenu, pored Obrenovca, Šapca, Umke. Srpski spasilački tim je tih dana 24 sata radio i na sredstvima informisanja, na sredstvima veze. Umrežio je mnoge putem Facebooka, putem Twittera, putem naše stranice Srpskog spasilačkog tima, a sve izvor nam je bio direktna veza sa našim ljudima na terenu. Također mogu da kažem da je to imalo jako dobar odziv u celokupnoj organizaciji i u Srbiji i u svetu, jer su se mnogi priključili i dali svoj doprinos, kako naši prijatelji u Australiji, Švedskoj, Nemačkoj, tako i ljudi koji su tik uz nas, recimo sindikalna organizacija žandarmerije, razmenjivala sa nama informacije i trudili smo se da damo pravovremene i nadam se informacije koje su u mnogome pomogle da se uradi prava stvar, a to je da se spasu ne samo ljudski životi, već i mnogobrojne životinje koje su se tamo zadesile. Jeste. Sad, eto, sa tvoje tačke gledišta, koji deo je bio možda najugroženiji? Teško je reći i nezahvalno izdvojiti najugroženije mesto. Sve je krenulo sa Obrenovcem, da bi se završilo dole Šabac, kao što sam rekao, pa duž cele Srbije. Reći da je negde bilo najteže, po meni je prosto nemoguće, zato što, pazite, svakome je svoja muka najteža u suštini, tako da ne bih sada to da nešto odvajam, razdvajam, ali ono što mogu da kažem je da pored maksimalnog zalaganja i svega što smo pokušali i pružili na terenu, da je ta neka sama situacija koja se odvijela duž cele Srbije, tih trenutaka meni izgledala kao nešto što je, ne znam kako da kažem, blago rečeno velika tragedija. Zaista blago rečeno, jer u onom haosu, onoj jurnjavi, trudite se da procenite ko je najugroženiji, da priteknete u pomoć onome za koga ste sigurni da možete da odreagujete, da ga spasite. Sa druge strane, neka bakica ili neko sa detetom vapi da mu se pomogne, a rastrgani ste na 100 strana, tako da je to zaista... Šta je tad u glavi? Eto, šta ti je prolazilo kroz glavu kada si gledao sve te slike i kada si u stvari bio sa ugroženima? Pa, da vam kažem, u tom trenutku se, kao i u mom poslu telohranitelja, to je onaj adrenalinski šok. Ne razmišlja se puno. Gleda se da se ono što ste naučili na najbolji mogući način primeni. Jer srpski spasioci su, pored, sad nas je zadesila katastrofa, kiše, poplave i ne daj Bože više nikad, ali obučeni smo za dejstvovanje u raznim situacijama na raznim terenima. Poplave, za razne vrste prirodnih katastrofa, zemljotrese, ruševine, visinska spasavanja, dubinska spašavanja, imamo obučene pse koji nam pomažu
I zato kažem, u tom trenutku gledate da, valjda refleksno, u stvari to je refleks da primenite ono što najbolje znate, da odreagujete, da spasite nečiji život. Jeste, ali u tom trenutku se rizikuje i svoje, je li tako? Jeste, pazite, suočeni smo sa surovom realnošću da nemamo, čak država nije imala adekvatnu opremu da odreaguje. Mi kao volonteri smo samofinansirajući i radili smo s onim sa čime raspolažemo. Mada na sreću, eto, pritekli su i ruski spasioci u pomoć, došli su nam spasioci iz Grčke, a i umeđu vremenu se mnogo ljudi sa strane setilo i poslalo je dosta toga od neke te opreme koja je potrebna srpskom spasilačkom timu da bi mogao da reaguje. Jasno, da. A se nastavlja ta akcija prikupljanja humanitarne? Da, nastavlja se akcija. Nakon sve te nesreće i nevolje, mi smo nastavili sa humanitarnim radom preko naših prijatelja u Štokholmu, preko Srpske pravoslavne crkve. Dopremili smo više kamiona, 100 tona pomoći od Petrovca na Mlavi preko Uba do Obrenovca, Zvečke i nastavljamo sa tim radom i dalje. Upravo smo pre 2 dana isporučili zadnji taj kontingent pomoći. Da, lepa akcija. I znam da si bio pre svega ovoga i na operaciji, ali ipak to te nije zaustavilo da pomožeš. Pa jesam, ja sam operisao kuk i sve me to zadesilo. Bio sam u banji, ali koliko sam mogao, eto, i ja sam bio od te neke pomoći i na terenu i kao što sam rekao preko sredstva informisanja, sredstva veze, inače zadužen sam za funkcionisanje veze u Srpskom spasilačkom timu, ali mislim da svako od nas kada bi dao, ne maksimum, svako od nas kada bi pružio neki svoj minimum, svet bi bio mnogo bolje mesto. Da, to si u pravu. I malo prije si spomenuo, dosta ljudi je pomoglo upravo, pratilo i Facebook i Twitter i jel tako, te društvene mreže su donekle i, kako da kažem, pomogle onima koji su hteli da pruže pomoć, da znaju gde da se priključe. Bilo je tu dosta komentara tipa ako pomažeš ne mora da se zna ili ćuti i pomaži, ali da smo svi ćutali, informacija se ne bi širila, da smo svi ćutali, pola od onoga što smo saznali i blagovremeno odreagovali, do toga ne bi bilo moguće doći. Jeste, da, to si u pravu. Eto, nastavlja se akcija i dalje, jel postoji neka adresa na Facebooku gde ljudi mogu da... Da, mogu nas kontaktirati putem našeg sajta www.serbianrescueteam.com i putem Facebook stranice Serbian Rescue Team. Dobro. Tako da za sve informacije i dalje mi smo tu na raspolaganju. Jeste, da. Sad, Peđa, ono što bi pored toga što si osnivač Srpskog spasilačkog tima, ti si, jel tako, i osnivač Srpske asocijacije telohranitelja. Kakvih ima novosti po tom planu ili ima nekog seminara uskoro? Pa ima, evo, baš sada krajem meseca, 26. opet imamo jedno veliko, mogu da kažem, svetsko, evropsko i svetsko okupljanje gde dolaze telohranitelji, instruktori iz celog sveta, iz cele Evrope i kao što ja tu uvek volim da kažem, trudimo se da opet za stepenik, za korak više podignemo taj neki standard obuke vezano za Srbiju. Jeste. I tu postoji, je li tako, obuka kako za muškarce, tako i za žene? Tako i za devojke, za nežni pol. Mi smo pokušavamo da nađemo sad najbolji način da se to registruje, ali putem Facebooka isto funkcioniše stranica Borba protiv nasilja nad ženama, gde pokušavamo, eto, da kroz ta neka sredstva javnog informisanja utičemo i na taj neki, mogu slobodno da kažem, zapostavljeni segmenti naših života i zakona i samog funkcionisanja u Srbiji. Da. A sa kakvim problemima se sve devojke javljaju? Zašto žele da ovladaju tehnikama samoodbrane? Javljaju se iz raznoraznih razloga. Ne mogu sad da kažem da su zato što su imale loše iskustvo, ili javljaju se i devojke i žene koji su imale loše iskustvo i koje ne bi da im se to više ponovi u životu, a i takođe i one koje žele da preduprede sve to. Tako da smo sada počeli da radimo i sa najmlađima, sa decom, kroz neku aktivnost prvo same igre, onda pravilnog razvoja psihofizičkog, a poseban akcenat na žensku samoodbranu i na to neko blagovremeno, pravovremeno reagovanje u zadatoj situaciji. Jasno. Sad, pomenuo si psihofizičku spremnost. Pored fizičke, sigurno je potrebna. Koliko psiha igra važnu ulogu? Jako veliku ulogu. Ako vi u glavi sebe smatrate slabim, ako sebe u glavi ne vidite kao nekoga ko može da se suprotstavi nekome ko je 2 puta jači od njega, ne postoji ta obuka koja će vam pomoći. Jeste, da. Ali postoji neka sredstva koja mogu da se koriste? Znamo da zakon i ne podržava, je li tako, ne znam, suzavac ili tako? Jeste, mada je to kod nas zakon još jako nedefinisan po pitanju
samoodbranu. U stvari, nužna samoodbrana mora da bude recipročna napadačevoj sili. Znači, ne smemo da odreagujemo duplo, troduplo više od onoga, od toga koliko smo ugroženi. Jasno, da. A reci mi, Peđa, kada se završi obuka, jel se dobije neki sertifikat? Da, dobija se svaki seminar, svaka obuka sa sobom povlači broj sati obučenosti. Tako da se oni ispisuju na sertifikatu, zavode se u našu bazu i u suštini 3 meseca nekog aktivnog treniranja već može da doprinese nekom i većem samopouzdanju i znanju. Jasno, da. A ko sve može da dođe da savlada te tehnike samoodbrane? Postoji neka starosna granica ili uopšte neke vrste ograničenja? Ne postoji ni starosna granica, niti sada, pazite, samoodbrana je priča za sebe. Možemo mi da budemo majstor karatea, možemo da budemo majstor aikidoa. Samoodbrana kao samoodbrana je veština za sebe. Tako da tu svi su dobrodošli, i stari, i mladi, muško, žensko, ali najbitnije je da ono što se nauči na toj nekoj obuci, da se sa time nastavi i dalje, jer posle hiljaditog ponavljanja to tek postane refleks. Jeste, da. A čini mi se da, eto sad iz tvog, vole bih da čujem i tvoje iskustvo, da ljudi možda razmišljaju, a pa neće se meni to dogoditi. Jeste, da, baš tako. Sa tim sam se suočio i čuo bezbroj puta to, ma ko će mene da dira, ma ja sam ovo, ja sam ono, ali znate kako? Kao i u poslu telohranitelja, sve ono što radimo da predupredimo nešto. Ako odreagujemo po nastalom događaju, onda je uveliko kasno. Tačno. Eto, ko je zainteresovan može da se javi. Hoćemo reći ovaj sajt? www.sabvip.org, kao i Facebook stranica Srpska asocijacija telohranitelja. Eto. Peđa, hvala ti puno što si bio gost Art magazina. Eto, želim i tebi i Srpskom spasilačkom timu da čestitam što ste prikupljali pomoć ugroženim stanovnicima Srbije i nastavljati dalje sa time. I eto, vidimo se naravno nekom drugom prilikom. Hvala, najlepše, veliki pozdrav.